Gdje ste, prijatelji moji, jedini, budući saradnici? Ok, brate, ne da što više seram. Kako ne volim kad uradim, brate, ovo je kako glupavo ide. Kad ovako radim. Kako ste, drugari? Što ćutite? Kako ste? Ne znam da li vas zanima, ali ja sam dobar. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god, stop fucking lying. Htio sam vas pitam, šta se vama u stvari toliko gleda, mislim, skečevi, ovo, ono. Znači ovako, ono što se vama gleda, napišite ovako dole komentar. Meni se gleda to i to. Tak. Strahinja, siso jedan glupava. Ovo je jebote kad zabadam ovako. To što hoćete da gledate, napišite mi komentare da ja to znam. Šta se vama to toliko gleda, najviše. I onda ja po procjeni izračunam matematičkim procesom šta se vama gleda, napravim dijagram i kažem evo ovaj deo oliki ako bureka bi gledalo ovako. Aj brate, znači samo napišite šta vam se gleda da ja to znam šta snimim. Može? Može? Ne čujem vas. Da. Znam o čemu je problem, zato što vi gledate mene, a ja vas ne gledam i zato što ja neću vama da vas subscribe-ujem, neću da vam lajkujem klipove, zato što neću da vam komentarišem klipove i onda se vi naljutite na mene, zato što vas nikad nisam šerao i reklamirao. Izvinite, molim, obećavam, neće se ponoviti, majke, evo neće se ponoviti, stvarno, nema se ljutite na mene, molim. Vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!